profesoru penziji Milutin Savić. Evo, dobili ste poklon paket knjiga posle završetka 18. salona knjige i grafike. Najprve, jeste li očekivali nagradu? Nisam. Niti sam ja, niti moja supruga, čak je ona bila protiv da ubacujemo one listiće, one karte unutra. Jedva sam je naterao i jedna velika mi je sad satisfakcija što sam bio u pravu, što smo ipak to ubacili u sadniču. Odlično. Eto, dobili ste, kada sam rekla na početku profesoru u penziji, vi ste verovatno taman rešili da odmorite od knjiga kada, eto, stiže novi rad. Mislim da odlazak u penziju, ja sam čekao odlazak u penziju da bi mogao više da čitam. Tako da je Bog video, valjda, to. I žao mi je što i čak i kao penzioner ne mogu da čitam onoliko koliko bi volao da čitam. Jer ja sam uvijek volao da čitam. Sada ćete, pretpostavljam, naći vremena. Pa dok ne pročitam sve ove knjige, nema mrdanja. Ništa neću dobiti. Kažete mi, koliko ste puta posetili ovaj salon dok je trajao od nedelju dana? Pa nije, nisam, jednom sam tamo bio i uglavnom informacije o sajmu i o svim knjigama svi mi možemo da dobijemo preko interneta i preko drugih, ko se interesuje, ono to može da vidi. Tako da je to više ovako bila poseta, da tako kažem, tradicionalno, nego da nešto, kupio sam 2-3 knjige. Ja volim naučnu fantastiku, pa sam kupio poslednju teoremu od Clarka i mislim da je Kinga još jednu knjigu, zove se Godišnje doba, pošto sam prošle godine kupio Dallas knjigu njegovu, pa mi se sviđalo kako on to lepo piše i čitko i itko. Odlično. Onda vam čestitamo na dobijanju ovog paketa i uživajte u ovim knjigama. Idemo odmah da vidim koje su. Odlično, hvala lepo.